da izvede slobodan udarac. Udaljenost od gola Srbije negde preko 25 metara. Kolodin, snažan šut i fantastičan pogodak. Nije to bio Kolodin, već Pavel Pogrebnjak. 1:0 vodi Rusija. Vidjet ćemo sada da li je Pogrebnjak zapravo šutirao ili dotakao loptu, ali u svakom slučaju Dišljenković je savladan. Ipak Pogrebnjak, neodbranjiv šut od stative, se lopta odbila u mrežu i 1:0 vošta. Donedavni golgeter Vojvodine. Nova prilika za Srbiju. Evo Pantelića, velika šansa, 1:1. 1:1, novi gol Marka Pantelića na ovoj turneji i u dresu reprezentacije Srbije. Iskoristio je grešku ruskih fudbalera i eto u 40. minutu izjednačio rezultat na zadovoljstvo velikog broja prisutnih u Burghausenu. Rekoh, većina su navijači reprezentacije Srbije. Vratio je loptu nesmotreno Semšov, neodlučan bio Širokov i sve je to iskoristio Pantelić. Najpre dribling, dobra kontrola nad loptom i iako je Akinfejev imao, čini mi se, loptu na ruci, on nije uspeo da spreči Pantelića da postigne pogodak. Evo, iz ovog ugla vidimo kako je fudbaler Herte savladao ipak Igora Akinfejeva i na kraju postigao gol. Rusija, Srbija 1:1. Te akcije uglavnom su išle preko Žirkova. Nije uspeo Tošica da proigra Žigića. Odmah ide duga lopta i kontranapad Rusa. Evo šanse sada za Ruse. Pavličenko 2:1. Dobar, brz kontranapad, duga lopta, akcija u 3 poteza ruskih igrača i zakasnili su i Rajković i Ivanović da spreče Pavličenka. Ovde je Sičev primio loptu, izvanredno postavio Pavličenka, pokušao Ivanović da se to spreči, ali nije uspeo. Možda i on malo dotakao loptu, sada ćemo to videti.